Zahvaljujući i programu subvencija Kikinske lokalne samouprave, poljoprivredno gazdinstvo Krstonošić uspelo je da realizuje planiranu investiciju u povrtarsku proizvodnju, odnosno u nabavku opreme za hladno ceđeno ulje kao finalni proizvod. Uz odobrena sredstva, nabavka prese u mnogome je bila olakšana. U pitanju je mašina koja košta 283 hiljade dinara. Od toga nam je lokalna samouprava obezbedila 150.000, što nam je jako značajno. To je mera za koju je grad opredelio najviše sredstava po gazdinstvu i to je 150.000 po gazdinstvu ili 80% od računa koje je podnelo gazdinstvo. Pored ove mere bilo je još 15 različitih mera po kojima su konkurisali ostala gazdinstva. Ove godine je pristiglo blizu 500 zahteva i opredeljeno je bilo 20 miliona dinara za ovaj program. Suncokretovo ulje od uljane repice kao i od industrijske konoplje i lana čine trenutnu proizvodnju hladno ceđenog ulja u poljoprivrednom gazdinstvu Krstonošić. Kako naglašava naš domaćin, mala poljoprivredna gazdinstva moraju da svaštare, pa će pored stočarstva, proizvodnje mleka i mlečnih proizvoda, akcenat biti na povrtarstvu. Znači, u pitanju je ludaja, cvekla, krompir, već je zasnovana proizvodnja luka i semena, posejana je jesenas, mašinom koju sam sam pravio. Možda ćemo se još proširiti na šargarepu i uopšte povrće koje je zastupljeno na našim trpezama. Iako će budžet za 2021. biti nešto restriktivniji, u Kikinskoj lokalnoj samoupravi naglašavaju da se kroz program subvencije u poljoprivredi to neće osetiti, već se uz postojeće najavljuju i nove mere namenjene upravo ulaganjima u poljoprivredu.